Neka bude ovaj mjesec Ramazana za kraj mjesec ostavljanja loših navika. Svi imamo neki loših navika. Neko ima govornu lošu naviku. Neko ima neku drugu lošu naviku. Pazite, zapamte večeras, pogotovo ova mlađa raja. Loše navike, veoma brzo se steknu. Veoma brzo. Duhan, kaj društvo, hajde bolan samo s nama jednu. Hajde samo jednu. Jednom po jednom i 40 godina i ne mere ostaviš. Loše navike se brzo steču, a veoma teško ostavljaju. Čovjek osjeća kako ja njih sanjam, ne mogu. Držim non stop prste, gledam šta mi je. Ne može bez njih. Teško! Samo da je prvi put kad smo rekli ono školska raja, hajde reku neću. Eto ga, završeno. Loše navike se brzo steknu, a teško ostavljaju. Dobre navike veoma teško se stiču, a veoma se brzo ostavi. Jadnik, treniraš se, da li da redovno učiš Kur'an, da li da neki zikrovi izgovaraš, da li da klanjaš, da li ovo, trudiš se, tri dana ostaviš to, ko da nikad nisi radio. Pa se dobre navike teško stiču, a veoma lako ostavljaju, za razliku od loših navika. Pa nek ovaj Ramazan bude Ramazan gdje ćemo sebi na papir staviti 5 loših navika. Imam lošu naviku, kladionica. Oni su papiri u kladionici, ali oni meni mirišu ko bureci. Ja kad naiđem pored nje, ma to je meni ko karanfili. Uvuče me tamo, usisivač. Zzz. Ja ne vidim, a popunio ja već listić. Aha, nećeš, hasliši. Ramazan, kladionice, crveni X. Niješ više has. Niješ has. Filmovi, serije, niješ haso više. Križam. Postavi sebi u ovom Ramazanu 5 stvari koje ćeš očistiti iz svog života. Brate, zapamti nešto, tako mi Allah, želim ti hajr. Nama su nametnuli čudan način života. Moraš biti jak. Moraš biti jak, isto auto kad hoće ubrdu krenuti. Moraš ručno upotegnuti dobar gaz pa da kreniš. Pa šta ne dodaš gaz, ode nazad. Mi živimo u vremenu kad nas sve vozi nazad. Sjed 90 minuta utakmica. Ma nema, Salah golove zabija, tamo paša. Mi se pomako 90 minuta. A da si 90 minuta čito Kur'an. Evo, nemoj Kur'an, pezi sam Kur'an, to ve Arabe. Hajde uči engleski, hajde uči arapski, hajde čitaj geografiju, hajde ovu, hajde onu, jok. Mm-mm. Jedan salavat na poslanika. Allahume salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. Jedan salavat, 3 sekunde. Allahu poslanik kaže, ko donese jedan salavat na poslanika, uzvišeni Allah, na njega donese 10 salavata. Koliko bi salavata mogli donijeti na Božijeg poslanika za jednu utakmicu? Pa koliko puta je stagfirullah, pa koliko puta subhanallah, koliko puta la ilaha illallah, koliko la havle wa la kuvvete illa billah. Koliko pročitat korisni, ili bolam čitaj o bilju, čitaj Allaha mi svevišnjeg. Toliko imamo bilja oko sebe, ne znamo zašto koristi maslačak, ne znamo zašto koristi mrkva, celer. Čitaj, jedi celer, bolje ti nek da ganjaš utakmice. Nima od toga nikakve koristi, da ne govorimo o filmovima i serijama. Pa braću moja draga, teško je plivati uzvodno. Sad je teško, sad dok uzmeš daljinski i prebaciš onih 150 kanala, pa da nemaš oči, na nečemu ćeš se zaustaviti. Da i nemaš, zaustavit ćeš se. Kad je to tako više snimljeno, sport, ovo, ono, filmovi, si, to magnet. Teško je se oduprijeti. Ali džennet je skup.